Boban Zdravković ili Nišvil? Šta je po vašem mišljenju bolji izbor? Boban Zdravković. Zbog čega? Pa, nešto tako mi. Nišvil. Zbog čega? Pa zato što volim tu vrstu muzike. Pa sve meni ti, ja ne živim ovde. Nišvil. Zbog čega? Pa ne znam tako. Nešto mi je značajnije taj događaj nego Boban Zdravković. On je možda važan sam za sebe, za mene ne. Nišvil. Zbog čega? Pa nemam pojma, valjda Boban Zdravković, nisam čuo za njega 20 godina. Valjda je on narodnjak. Mada pretpostavljam da iz Niša, čini mi se. Boban Zdravković. Zbog čega? Zato što ne stige. Imate li možda omiljenu pesmu? Pa volim ja sve pesme. Sve pesme. Ajde, Boban, pa i Nišvil. Oba su mi draga, ajde.